Osim ponude gradonačelnikovog šefa kabineta da namesti tender za javnu nabavku, jednako je sporan i prethodni neuspeli dogovor za nabavku u pregovaračkom postupku. To navode u organizaciji Transparentnost Srbija. Takav dogovor oko pregovaračkog postupka je takođe zabranjen zakonom. Ne mogu se unapred dogovarati naručilac i ponuđač oko nekog posla, već to treba da bude zasnovano na potrebama naručioca, u ovom slučaju grada, odnosno tog gradskog preduzeća koje se bavi, koje je osnovano radi naplate prevoza nedavno. Ugovor između grada i ove firme Kent Kart uopšte nije raskinut, tako da dok je ugovor na snazi, ne može se uopšte sprovoditi neki novi postupak nabavke koji bi za predmet imao pružanje istih tih usluga. Nelogična je i činjenica da su predstavnici grada hteli da uđu u novi aranžman sa firmom koju označavaju kao nekoga ko krade novac građanima, ne daje tačne podatke i tome slično, dodaje Nenadić. Ali hajde da se vratimo na sporni audio snimak. Poslednja linija odbrane gradonačelnika jeste da je šef njegovog kabineta nezakonito postupio da bi zaštitio interes grada. Korupcija je velika pošast i za nju nema opravdanja nikakvog. Prema tome, ako je neko napravio ušu u korupciju, on bi po svakom pravilu morao da bude sankcionisan i odgovara pred zakonom. Taj izgovor da je to zaradi većeg interesa i da cilj opravdava sredstva, to uopšte ne stoji. Ovde je reč očigledno o kršenju zakona o javnim nabavkama, a da li je reč o slučaju korupcije, to će, nadam se, ustanoviti tužilaštvo. Poučeni prethodnim iskustvima, reakcija nadležnih je upitna. Ako su sve činjenice dospele u javnost tačne, nadležni organi trebalo bi da reaguju i sankcionišu odgovorne. Saglasni su naši sagovornici. Uz jednu opasku. Institucije su pod kontrolom vlasti, nisu slobodne, znači politička moć njima diktira njihovo delovanje i onda je velika verovatnoća da one, nažalost, neće reagovati i to je ta zla kob za Srbiju da institucije ne rade svoj posao, a čim institucije ne rade svoj posao, onda imamo i korupciju. I dok nas nereagovanje ne iznenađuje, možda će nas iznenaditi reakcija Vladimira Đukanovića. Samo sam shodno onom što sam čuo, posebno od njega, rekao da je nedopustivo da se čini krivično delo da bi se nešto što je on pomislio da je štetno za Beograd prekinulo. Nameštanje tendera, ukoliko je predloženo, je nedopustivo. Suština je u tome da niko u SNS-u nije dužan da brani nešto što je očito krivično delo i da za to bude napadan u svakoj mogućoj TV emisiji. Marija Čanković, Televizija Nova.